Želite da iskoristite pripovedanje kako biste skrenuli pažnju, kako biste ostavili utisak, pokrenuli ljude na akciju, a isto tako i profitirali na digitalnoj platformi. Moja današnja gošća kaže hajde da od toga ne pravimo veliku mudrost i elitističku nauku, nego da zasučemo rukave i da prionemo na posao. Danas razgovaram sa Aleksandrom Petrovski, brand storytellerom, koja kroz svoje online radionice storytellinga govori o moći reči. Aleksandra, dobrodošla u našu emisiju. Hvala ti na pozivu. Mislim da je jako važno na početku razjasniti ko je zapravo copywriter i ko je storyteller. Kao što si i u samoj najavi rekla da ne pravimo od toga neku preveliku nauku, i jedni i drugi su zapravo postojali stotinama godina unazad i radili isti taj posao samo na malo drugačiji način. I sada kada bismo recimo direktno prevodili šta je to copywriter i kada bi takvo zvanje postojalo u indeksima zanimanja, to bi recimo bilo tekstopisac. Hajde da skratim priču. Copywriteri su ljudi koji prave počev od reklama pa do kratkih oglasnih poruka u bilo kakvom formatu pisanom ili video, pa do onih ljudi koji pišu prodajna pisma, odnosno e-mailove itd. S druge strane, storytelleri imaju više ulogu toga da nam na malo drugačiji način približe čitavu tu priču o nekom brendu i slično. Ti edukuješ veliki broj ljudi, tvoje radionice su uvek prepune. Koji prvi savjet daš svim ljudima koji žele poput tebe da se uspešno plasiraju kako na digitalnoj platformi, tako da zaista svojim svakodnevnim pisanjem imaju uticaj na veliki broj ljudi? Pa, upravo to, da rade to svakodnevno, odnosno da vežbaju. Ne mora to da bude i konkretno javno, ali da stalno budu u treningu pisanja. I ponekad ljudi zaborave, pokušavaju da budu vrlo racionalni, da se drže činjenica i tako dalje. Ali mi zaboravljamo zapravo da su priče ono na čemu hiljadama godina unazad je ljudska vrsta zapravo opstala i učila i prenosila nove stvari i između ostalog rešavala probleme. Tako da i to i danas radimo zapravo kroz priče, a mnogo je lakši način da ih zapamtimo šta god da želimo da saznamo ili da naučimo. Aleksandra, dakle imamo određenu ideju. Sad je jako važno naći onaj pravi ugao te priče. Kako da realizujemo, a da zaista privučemo pažnju naše publike? Ključna reč je radoznalost. Da budemo radoznali i da saznajemo mnogo toga, jer to je onda na način i put kada imamo nove, kako da dođemo do novih ideja zapravo. I ja kažem ljudima, rekao, znate vi da ja uzimam one besplatne časopise čak i u apoteci i sednem i onako čitam i da su se recimo, da povezujem neke stvari koje su na izgled ovako na prvo mesto nespojive, a koje sam kao ideju dobila iz oblasti koje mene i bazično ne interesuju, iz oblasti filma, arhitekture i slično. Tako da, kažem, da probiju malo te takozvane reke razmišljenja i da dopuste sebi, pa ponekad i malo da se igraju. A koje su to tehnike i alati koji nam pomažu u svakodnevnom pisanju? Prvo, da razmišljamo izvan kutije, što bi se reklo, da pišemo svaki dan, da se na to prilično, hajde da kažemo, obavežemo. Ja sam recimo pre 4 godine, da bih se onako javno čak obavezala da što više čitam, slušam, pišem, pokrenula newsletter gde preporučujem sadržaj zapravo, iako najraznovrsniji mogući sadržaj ljudima za koje ja smatram da je kvalitetan i da treba da ga konzumiraju, ali tako nešto je na bilo koji način, kažem, drugi da se obavežu i lično da dosta i čitaju i pišu, ali i da nekako ne shvataju samo pisanje, odnosno pripovedanje kao nešto što je trenutak nadahnuća, već da kažu aha, ja treba da sednem, da se fokusiram na to u tom trenutku i treba da prođem taj korak i da znam i šta mi je svrha bilo kakve priče i šta će neko ko tu priču čita da sazna iz toga, kako da ga zainteresujem za to i slično. A koje su to cake koje su pogodne za digitalnu platformu da nam priča upravo bude prijemčiva, jednostavna, kratka, dovoljno efektna? Nekada ljudi pokušavaju da nas zasene stručnim izrazima, terminima,
da koriste vrlo kompleksne izraze i slično, ali je zapravo u jednostavnosti sva čar svega toga. I pogotovo kada pišemo, onako umemo da se zanesemo i da zapravo pišemo onako kako ne govorimo. Uspeh jednog teksta ili bloga koji napišeš svakako jeste i u SEO optimizaciji. Koje ti te alate najčešće koristiš i koje tebi donose najbolji rezultat? Ima dosta, da kažem, tih tehničkih saveta na internetu i obično recimo ljudi na radionicama ili kada ovako razgovaramo jedan na jedan kao dobro, a koliko puta treba da iskoristim tu ključnu reč, a kako da pretražim koje su te ključne reči, a gde da ih stavim u tekstu i tako dalje. I naravno da sve to dosta radi posao i čini da tekst bude više plasiran na Google-u, ali i ono što je jedan moj dodatni savjet, kažem, pišite za ljude, ne samo za te mašine, već i za same ljude, jer ljudi su ti koji će osim Google-ovih algoritama čitati te tekstove, a Google će na osnovu toga koliko su se oni dugo zadržali na tom tekstu proceniti da li je on zaista njima koristio za određenu pretragu, da li su oni dalje pročitali neki drugi tekst na vašem sajtu, blogu ili portalu, kako god, da li su ga preporučili direktno oni svojim prijateljima, negde ga podelili na društvenim mrežama i slično. To je takođe vrlo dobar impuls, tako da treba da pišemo i za ljude, ne samo za algoritam. Dakle, koje forme misliš da najbolje opstaju na društvenim mrežama i uopšte idu u etar? Vrlo zavisi od toga ko nam je publika i šta je ono što mi želimo zapravo da kažemo. I prvo neko pravilo koje postavim pred ljude kada mi razgovaramo, znači da ta poruka od onoga koje šalje, odnosno nas, do onoga ko treba da je, da kažem, primi, bude u što manje izmenjenom obliku. Odnosno da oni baš na taj način na koji smo je mi poslali prihvate tu poruku. Tako da od toga na prvom mjestu zavisi i vrlo treba da eksperimentišemo i ono što isto nekada zaboravljamo, da osluškujemo te ljude, jer mi često imamo vrlo potrebu da pričamo, a vrlo malo da slušamo i zapravo kroz eksperimentisanje razno i proveravanje koji je to idealni model možemo da dođemo do sopstvenog idealnog modela, odnosno koje god da je to format. Pomenula si Instagram kao društvenu mrežu preko koje dosta mladi komuniciraju. Kako je najbolje prilagoditi sadržaj Instagramu, premda od toga zaista neko može da zarađuje i postoji sad to popularno zanimanje influencera? Koji su tu saveti konkretno za tu društvenu mrežu? Moj glavni savjet je da budu autentični i da se ne plaše da glasno kažu ono što imaju i jasno kažu ono što imaju, to je dodatno, ali iz one oblasti u kojoj oni znaju nešto. Da otvoreno isto tako kažu kada o nečemu ne znaju ili da jednostavno se ne bave tom temom. U ovom trenutku naravno da svi imamo želju da saznamo nešto novo iz neke oblasti, ali da nekako pokušaju da ono u čemu su dobri, da to istaknu u prvi plan i da ne pokušavaju da lažiraju bilo šta, jer pogotovo i kroz Instagram story gde nekad onako nehotice dosta toga, računajući to će da prođe za 24 sata i tako dalje, ali ipak iako mislimo da postoji šum sa različitih strana, postoje ljudi koji zapravo isprate sve to i shvate da nije baš tako kao što se kaže ponekad. Aleksandar, ti si stručni konsultant web piscima, copywriterima, ljudima u poslovnom biznis svetu. Kojim konkretno savjet daješ i da li nekada razmišljaš o tome, premda nam je taj video sadržaj, odnosno pažnja nam dosta opada kada imamo veliki tekst pred sobom i negde se možda više sve seli u taj jedan short i formu video sadržaja. Kako tu izbalansirati i naći meru u samom pristupu i prezentaciju sebe pa i svoje ideje? Opet, sve zavisi od toga koji ljudi konzumiraju taj sadržaj koji mi plasiramo. Nekada imamo video snimke koji su i po sat vremena, ali koji imaju veliku gledanost zato što su zanimljivi, vredni i korisni. A imamo video snimke koje traju 50 sekundi i ne daju nam nikakvu konkretnu vrednost. Odnosno ne odlaze nigde posebno u dubinu. Tako, i često ih vrlo onako zaboravimo šta je zapravo njihov smisao uopšte. Ono što je moj na listi vrlo bitnih savjeta, jedan od 3 najbitnijih, da vrlo dobro znate za koga to pišete i da baš uđete u te cipele tih ljudi, da nikada zapravo ne smetnete suma da taj ko vas čita
možda i ne zna toliko o tome, o toj temi u kojoj vi znate što ne znaš i da treba da ga podsjetite, već samo da treba da dodatno objasnite neke stvari za koje vi možda podrazumevate da se podrazumevaju. Ukoliko želimo da se odvažimo na digitalnoj platformi kao copywriteri, kao storytelleri, koje su to digitalne veštine i znanja potrebne za takav posao? Da slušamo i da imamo otvoren um. I da, sad nekada kažu kao pa da znam da pišem. To je isto kao što smo tokom ovog razgovora rekli, vrlo zanat, kao i mnogi ostali zalati. Zato ja kažem da ne pravimo od toga preveliku nauku, ali to je to. Dakle, sada da budemo konstruktivni, koja su to 3 saveta za sve mlade ljude koji žele da se odvaže na digitalnoj platformi i da poput tebe dosegnu uspeh? Da se ne plaše da podele svoje znanje, da budu u tome istrajni i da konstantno uče. Aleksandra, hvala ti mnogo. Mi ćemo nastaviti da uživamo u tvojim tekstovima, blogovima, također i radionicama. Sve ljude pozivamo da tvoje online radionice Moć reči pohađaju. Isto tako, kakve nam još edukacije pripremaš? Radim na nečemu što se zove Curiosity Chat zapravo, koji je u 2019. godini imao svoju, hajde kažemo, pilot godinu, svoje pilot izdanje, ali mi je ideja da to malo proširim i da se više okrenem ka još mlađim ljudima, jer je upravo promjena zanimanja čak nešto što je i fleksibilnost nešto što će njih pratiti kroz čitavu karijeru mnogo više nego generacije prethodne. Aleksandra, hvala ti mnogo. Zadovoljstvo nam je bilo što si bila naš gost i mnogo sreće u daljem radu. Hvala vama što ste gledali emisiju Budi i ti IT. Dakle, kako nam je Aleksandra rekla, zasucite rukave, prionite na rad i pronađite svoju go priče. Doviđenja.